A što se tiče kiselnika, evo ja sam juče, nažalost, i napustio Narodnu skupštinu, ne zato što sam želio da je napustim, nego zato što sam želio da se pozabavim ovim problemom koji je juče usled određenih odluka Agencije za lijekove doveo do prilično komplikovane situacije u smislu distribucije samog kiselnika. Ministarstvo zdravlja je već juče krenulo sa nizom određenih kontakata po pitanju adresa onih koji bi mogli takvu vrstu posla da obavljaju i razmatrali smo 3 ili 4 opcije. Još čekam određene informacije od pravnih lica kojima smo se obratili. Ne bih sada da govorim o tome u javnosti, ali svakako zajedno sa kolegama iz bolnica ćemo učiniti sve što je do nas da obezbedimo sam kiselnik. Ovde više nisu u pitanju procedure, niti 2 ili 3 dana nekih procedura o kojima smo trebali pričati ranije. Ovde je sada u pitanju ono da obezbedimo što je najbitnije za naše pacijente, a to je kiselnik koji će svakako pomoći u njihovom liječenju.